Veliki pozdrav svima i dobrodošli na još jedan novi video. Evo ga video gdje me mama i tata uče kako da razvijam pitu. Na početku se nisam baš snašla, međutim kasnije sam ušla u štos i naučila sam kako se razvija pita. Tako da eto, vidjet ćete, nadam se da će vam se dopasti ovaj video. Međutim, pre nego što krenemo, samo sam željela da spomenem nešto. Svi vi koji me pratite od samog početka, verovatno znate za kanal Texas Life koji drže Martina i Vladimir. Nažalost, njihov kanal je ugašen od strane YouTube-a. Tačnije, oni su imali dva kanala, imali su Texas Life i Texas Life Shorts i oba kanala su im ugašena, imali su preko 20.000 pratilaca ukupno. Međutim, Martina i Vladimir su otvorili novi kanal. Kanal se zove Texas Life Official i ja ću link njihovog novog kanala da ostavim ispod ovog videa. Tako da svi vi koji ste pratili Martinu i Vladimira, pa čak i vi koji niste, hajde da ih svi zajedno zapratimo i da im pružimo podršku, jer mislim da je to nešto što najmanje možemo da učinimo. Eto, nadam se da ćete uživati u ovom videu i vidimo se uskoro. Ok, znači sad ovako kao, jel? Jedno. Sad gledaj približno da sporediš da imaš pripomoć. I šta sad radim? Sad prenesu. Hoćeš ja da ti pokažem, pa ti onda kad vidiš to... Ajde, pokažem. Markiraš. To ja neću znam da uradim. To ja da uradim. Da. Pa ne liči na jufkicu. Može li ovako? A može. Eto, šta je falo? Evo, pogledaj. Ništa. Dođi, Đuko! Sad ih pusti malo da odmore. Sad pola sata da odmore. Da. Dobro, ja pustim 10 minuta pa ih premesim opet i onda ih ostavim pola sata. We got no money but honey, we got nothing to hide. Tako. I ovako. Da. Zavi. Nemoj to koje se ostaje ovako bombisi. Ma bežo komplikom. Previjat se čer, vidiš. Dobro, šta treba? Mora biti zato utegnuti. Udiju može biti utegnuti na klavi. Sada ovako povlači. Dobro, znam ja šta ću. Tako. Sad sam to vazduh. Nije zasno. Kakav vazduh, drže se to. Sad uneš... Sad ovako, pogledaj. A? Nisi. Kako moj? Šta nisam? Trebaš malo da udeš da rastavljaš. A kad umotam? Tako, tako. A, vidiš. Ovako? Još malo, zavi. Čekaj, sad skontala sam. Još malo napu, zavi. Tako, nemoj, moraš prašati. Pomonje, a ovdje možeš malo glasiti da se zalijepi. To ajmo unutra. Hoćeš nešto da ti sipam Ovako, brašno da ti je ovdje sve lakše povuči sebi. Kako? Ovako, nešto... To sam i mislila, šta? Tako, ovo poslije malo brašno. A, gledaj kako razlog. Čekaj. Samo da mi tu sastavim. Samo onako malo potrudu, samo tako botiska bude više. I ovako. Ovo treba da se pita razlog. Ovo tanko, zato lijepo zavije, to bude tanko. Lakše mi je. Ovako malo zatim drži kraje, ovo nisi nije hodno. Lakše mi je, ja moram da okrenem na ovu stranu, lakše mi je ovako. Ona sebi namjesti, vas moraš ići kontra. Dobro. Je užasno. Dobro, sad ću ovako kako mogu. Ajde, kako mogu. Ajde, sad je, život je, sad biti tamo zdužan. Gotovo sam, odavi se. Sada odavijem. Odavi, da. Vidiš kako je tanka.
Tanka je. Zavij juku. Pogledaj sad mi puca. Pa zato što... Pa mogu ja sad onom rukama? Nemaš rukama. Kako? Kojim rukama? Ono onako ko što ti radi. U to tebi je. Aj ne, pa znaš koliko treba da razaviješ. Cijela. Uzbi namotaš lijepo što tamo namotaš, malo povlačiš i namotaš, sve povlačiš, zamotaj do kraja sve. Povlači malo dvema rukama. Povlači malo dvema rukama. Evo, ovo dobro. Jeste, evo. Viš kako sad ne ostavlja vas. Uši hladni polako, uvata i ovdje. Nemojte lijepo, namotaj skoro do kraja. On neće spavati. Večeras vam ne pravite, ja svakako idemo sad. Sad uzmeš ono... Do pola kako pokaže i mi se... Šta? Uzme ti mi se bagažu. Hoće li ona ovo zalijepiti? Ne, zalijepiti. Neće posula brašna. Jesam, vidiš kako mi je dobro. Evo ovako ide. Blago znači, evo. I uvijek povlačiš kao se. Pa ideš, da, ideš jednostavno Dobro, čekaj sad da probam. Prosto, evo. Znači, tako. Prosto, njoj kad 50 godina razmije. Meni ko da prvi put učim da Ovo ti malo debelo ne veze. Pustimo baš da se zajde. Nema jako, onako malo da se zajde. Jel mogu ja sad ovo ovako? Ne moraš mi dobro. Pa pogledaj kako je tanko, pucat će mi mama. Neće puta, ajde zvučko malo, to je znači treba ujaviti. Tako malo razvuci. Pa puca. Čekaj da ti snimim kako ti to radiš. Nemoj se... Ajde, samo ti pokazuj. Pokaži stane Juki. Ajde, ti sad Znači, radi. gledaj se. Daj mi tu jednu da razavijemo. Aj ti da razvijem. Nemoj da, gledaj. Evo, i ovako malo povučiš, malo povučiš. Da. Ovako malo povučiš. Nemoj sad. I opet ovako malo povučiš. To ću ja sad viš sljedeće. Majko, jesi napravila začin? Napravili smo ovaj preliv. Znači 500 grama sira, 2 jaja, 2 kašike pavlake, malo soli i plašak za pecivo. Malo plašak. Malo Pola. I što kako sad radim? Rukom i kašikom. Ja to rukom, ali pošto ti to snimaš... Prvo ulje, ja mislim. Šta ide prvo ulje si? Pošto ti to snimaš... Pa što ima veze što snimam, da. Ulje pospaj, znači ovdje sad biti nije bušno. Razumiješ? A ne bi tu trebala snimat. Ja to ne bi snimala kad ne bi platili. Ovo sad hobi. Video je prvi put pravim pitu i ovako je ispalo. Za prvi put, pošto nećete da mi pohvalite, ovo je meni odlično. 10 će jedati. 10 malo. Majke mi, vama nije, ali ja sam oduševljena. Pazi, ja samo malo rupa, mogla sam imati još velike. Sad ću vidjeti kako će biti sljedeće. Hoćeš i kašiku za Samo to ti i sve. viljušku. Šta možda praviš? Sad kad sam naučila da razvijam, sad ću da pravim, znaš da ja volim krompiruš. Kako sad? Stavljam. Ona će biti dobra napravljena. To se stavi na platu, pa se lijepo stavi platu. Ja radim. Kako plat Čaš? nego čaš, da. Da, mota je. Aha, ovdje kao pogledajte prava. Majke mi, ja sam... Ovako. Pa ja znam kako treba sam kada ovo si. Sad bi trebalo imati ovu tastu, podluči i sve spušti. Sad je nemam. A možeš pa je se učiniti. Da sam trebala u tacu. Ne tastu, nego... Biće mi dobro. Evo, pogledaj. I bit će čak mi ova mala propisa. Neće. Before you break my heart out of my mind,
outside your door. My heart in my hands. Here I am again, like with nothing on. Putting up no defense or false pretense, 'cause it's the last thing I'll ever do. I'm gonna get through to you, but how to do it I wish I knew. Still I'm gonna get through to you, to you. Here we are again. Take a good look around. It's the same place we always end up. You are my friend, so I can say. Evo je pita, mama, tata i Dragan su je jeli, pohvalili su je, rekli su da je ukusna, ja sam je probala, stvarno je ukusna, možda sam je još malo pekla, koji minut duže, ali dobro. To je to, eto. To bi bilo to za ovaj video i do sljedećeg videa šaljemo vam veliki pozdrav. Ćao! Ne da mi mira ni jest. Majko, A jest dosadno, na koga je ovako liči, maj. na tatu. Majko, šta si doživjela? Da jedeš kćerkinu pitu. Hvala Bogu. Evo, za doručak drugi dan, kakva ti je, kažem. Ne snimam tebe, snimam samo tanjir ovaj. Odlična, I tata je snima. lista se lepo. Jeli? Da, Ti se sviđa? svaki list posebno. Samo još malo sam je mogla još malo peći koji minut. Da, tako. Ali dobro, nema veze drugi put. Hoću praviti ponovo sljedeće nedelje. Boga mi svake. Šta kažeš? Svake nedelje kaže da pravi. Da. Ništa, eto. Da, ovo, majke. Dobro, pita je odlična. Polako, i moj Filip jede pitu. Pita je odlična, paradajz mama iseckala iz bašte, domaći, uživaj mama. Eto, doživjela si da će ćerka, jel bi rekla ikada da ću ja naučiti? Dobro, izvini, jedeš. Ništa, eto.